Čuli ste već da je naša Branka Lasković u Vrničkoj banji sa turističkom organizacijom Srbije, tako da idemo sada slikom do nje. Boga mi, u Vrničkoj banji tamo je skup kvadrat. Jesu, skup je, lepo je. Zemlja, zemlja, da, da, tamo je sve skočilo. Dobro, i goći, sve, mnogo lepo. Pa dobro, tamo je već turizam na visokom nivou. Vrnička banja je čuvena po karnevalu. Šta se ove godine spremao, reći nam naša draga koleginica, idemo do Vrničke banje. Može? Karneval ove godine počinje 11. jula i pripreme su već u toku, a sa svojim sagovornicom ću malo razgovarati o tome šta nas čeka sve ove godine. Mina, zdravo, vidimo da se već polako ovde sve priprema. Tako je, sa nama su danas u Vrničkoj banji i naše drage Vrničke fontane koje ćete moći da vidite na velikoj karnevalskoj povorci 17. jula u Vrničkoj banji, ali kao što se spomenula, karneval počinje 11. jula i traje do 18. tako da pred nama je onako 8 karnevalskih dana u Vrničkoj banji. Mi smo se potrudili da svi naši gosti uživaju u programu koji smo dugo pripremali za njih, s obzirom da prošle godine, nažalost, nije bilo karnevala. Tako da smo pripremili jedan bogat program. Sa nama će biti na Vrničkom karnevalu u Vrničkoj banji Severina, zatim tu je Toni Cetinski, naš čuveni Slavko Banjac, bit će tu i Tropico Band, kao i mnogi drugi, tako da verujem da će svi oni koji se odluče da dođu u Vrničku banju, da će uživati i da će iz nje poneti najlepše uspomene. Da li vam dolaze iz drugih zemalja učesnici, odnosno oni koji će biti ovde na manifestaciji? Naravno, 17. jula, kada bude bila ta velika međunarodna karnevalska povorka, očekujemo preko 1000 učesnika iz cele Evrope. Ono što je najinteresantnije da napomenem jeste da će sa nama biti i Brazilke, koje će napraviti onako jednu pravu karnevalsku atmosferu kao u Rio de Janeiro, a upravo ovde u Vrničkoj banji. To će se sigurno svima svideti i reci nam šta još možemo onako sada tokom predstojećeg leta da vidimo ovde od festivala, odnosno šta će se biti. Nakon Vrničkog karnevala u Vrničkoj banji očekuje nas još jedna tradicionalna i sada već čuvena manifestacija, a to je La Fest za sve ljubitelje elektronske muzike. On će biti od 5. do 7. augusta, a za sve ljubitelje filma 45. festival filmskog scenarija koji će biti od 11. do 19. augusta, naravno na letnjoj pozornici gde ćemo svi gledati filmove pod otvorenim nebom upravo u Vrničkoj banji. Hvala ti mnogo, ja sam sigurna da smo sad zaintrigirali mnoge gledaoce. Čuli smo bogat program koji nas očekuje ovde u Vrničkoj banji. Ja se za sada odjavljujem i mi idemo pravac Goč, tako da se uskoro vidimo na Goču. Hvala Branka.